Guarda, danas se vratila priča, jedan čovjek odavde zapatina je. On je umro, njom svi smo lupali. Taj kamen na bubregu. Kaže, on ima tolke bolule, užasno. Ma teško nođe. Evo ljepše je nekoj temi, ja o tome uopšte ne možem slušati. Već smo kad tako malo pa nešto. Nije. Stradaju mladi. I opet on mene lopužavata sa strane, se ovaj moj nos. Jel? O, skume. Dobro, kume Leba, dođi vamo, ovdje sjede, ajde. Šta si sa ti tamo razredila? Od vama ti. Ko se vas nije, ne bih dobro vas nije mati. Ne bih to upali, evo šta se kuko. Otići, otići je kuko, nego ovo dole je kuko od grla, pa on skito. Ona je umrta će bilo, ima to još jedan od sami bilo. Ona je umrta će bilo, tako sve ovu grupu njegovih otkrovo. Uću na ćemo. Ne bih upali, onako pali teo i još. Ima li Peđa neki? Ima. A znaš šta on dođe? On dođe dušici, brat. Učite vas pitačice. Kako? Zato što Čičmir dođe i Uja. Jedan Peđa. Čičmir i Boja su brat i sestra. Jedan Peđa, ali mali. Pa nas uvek se stavili s njima. Ne vjerujem naš. Jebem ti kum kako objašnjam. Elisa, mi smo vr... Mi zapamtila pa voda priča ti nešto. Ali nemoj jednom... Jebo ga ti, nemoj je to što će pitat. Ajde, šta se, vidi, ti nisi kako treba. Ej, daj, ću s ovim peškirićem opisati. Daj, s čim ga ovo usijelit se beže. Ajde, nisi zapamtila. A znaš, ono mi je... Pa jebem ti, ja tako i... Ono što ima ono repić tu, ovako sve dan. Sve ti je blake. Kako vam je tu? Ma te lepa! Gdje ona može biti lepša od tebe stane? Nije. Pa nije lepša. Pa što s njenim peškirom? A mama? Mico, kako ti nisi išla na sahranu? Gdje je? Što? Dobra je baba, i Mico smo i ja išli zajedno. Marija, Marija, Marija. Ma da, a što ona onako drhtila ima, to od živaca, nego sam izgleda.